500 grama mesa od plećke iseći ću na manje komade. Evo ovako. I tako ću iseći svo meso. Isekla sam meso i zatim ću iseći glavicu luka i 4 češnja belog luka. Isekla sam luk i zatim ću izrendati 2 šargarepe. U tiganj ću sipati 2 supene kašike ulja i sačekati da se ulje zagreje. Na zagrejano ulje propržit ću luk, beli luk, šargarepu i sve ću propržiti dok povrće ne omekša. Na povrće dodajem meso i pržit ću još 10 minuta. Dodat ću začine, prvo kašičicu soli, kašičicu bibera, kašičicu suvog organskog začina, a kako sam ga napravila ostavit ću vam link ispod videa. Promešat ću i propržiti još 1 minut. U čiste i oprane tegle sipat ću proprženo meso i povrće. Sipajte ovako do 1/3 tegle. Na isti način punimo ostale tegle. U svaku teglu dodat ću po 3 supene kašike pirinča. U svaku teglu dodajem supenu kašiku 9% sirćeta. Sipat ću vodu u tegle i ostavite prostora ovako za 1 cm. Vrh tegle prebrišite sa sirćetom da poklopci lepo nalegnu. Tegle zatvorite sa čistim i novim poklopcima. Najčešći uzrok varenja hrane je prodor vazduha u tegle zato što poklopac nije dobro nalegao. Na dno šerpe stavljam krpu i unutra ću poređati tegle. Sipam vodu u šerpu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, poklopit ću i od momenta kada voda proključa kuvat ću 3 sata. I nakon 3 sata kuvanja vadim tegle iz šerpe. Kad se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti. Ovako pripremljeno nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam kilogram oprane boranije i prvo ću odseći krajeve i odložiti u jednu šerpu. I tako ću očistiti svu boraniju. Pripremila sam čiste i oprane tegle i ovako očišćenu boraniju ređat ću u teglu. Možete i prepoloviti i tako ređati, a možete i ovako kao ja. I ovako napunjene tegle sa boranijom sipat ću po kašičicu soli. Dodajem po supenu kašiku 9% sirćeta i napunit ću tegle sa vodom.
Prebrisat ću vrh tegle sa sirćetom i zatvorit ću tegle sa čistim i novim poklopcima. Potrebna mi je šerpa, na dno šerpe stavljam krpu i unutra tegle. U šerpu sipam vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa, snizite temperaturu i kuvajte sat vremena. Nakon sat vremena kuvanja sklanjam šerpu sa šporeta i ostavit ću ovako tegle da se postepeno ohlade i zatim ih nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. I ovako pripremljenu boraniju možete koristiti kao kuvano jelo uz meso ili kao prilog. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! U šerpu ću sipati litar vode. U vodu dodajem 2 lista lovora i kašičicu bibera u zrnu. Uključujem šporet i sačekat ću da voda proključa. Dok čekam da voda proključa, 3 patliđana koje sam oprala iseći ću na kockice. Prvo ću odstraniti ove krajeve. I ovako ću ih iseći na ovakve komade. I tako ću iseći sav patliđan. U proključanu vodu spuštam patliđan i kuvat ću ga 3 minuta. Pritisnite ovako sa velikom kutlačom i potopite da sav patliđan bude pod vodom. Dok se patliđan kuva, iseckat ću jednu vezu svežeg peršuna. Iseckala sam peršun i iseckat ću jednu glavicu belog luka. Nakon 3 minuta kuvanja izvadit ću patliđan sa cediljkom iz ove vode. Patliđan ću ostaviti da se malo ohladi i sada ćemo napraviti preliv. U peršun dodajem seckani beli luk, 80 ml hladno ceđenog maslinovog ulja i 4 supene kašike 9% sirćeta. I promešat ću. Posolit ću patliđan, dodat ću jednu supenu kašiku soli, promešat ću, dodajem i preliv i sve lepo promešamo. Pripremila sam čiste i oprane tegle i sada ćemo ih puniti. I na isti način napunite ostale tegle. Vrh tegle prebrisat ću sa sirćetom. Zatvaramo tegle sa čistim i novim poklopcima. Na dno šerpe stavit ću krpu i unutra poređati tegle. Sipat ću vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa, pustite da voda samo struji i pasterizujte 25 minuta. Nakon 25 minuta poklopit ću šerpu, skloniti sa šporeta i ostaviti da se ovako postepeno ohladi i zatim odnosim na tamno i hladno mesto do upotrebe. Možete koristiti kao salatu ili prilog uz meso, pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!